Samo fudbal. A naš lokalno? A ne, ja nisam odavde. Pa ne baš. Ne. Isto. Fudbal pretežno, premda gledam i ovaj košarku i atletiku i jednostavno volim sport. Sloboda, da, pa čak i petlice sam gledao do relativno skoro. Sad već malo drugačije. Ima tu sve, zbog čega je to tako. Malo do mene, malo do njih. Ne poštuju me, ne. Igraju nekim nižim razrednim klubovima. Sloboda se muči, dobro, nema para, ali moglo je malo bolje. Biće bolje, jeste, ja se nadam biće bolje. Ja je volim, jednostavno je volim. Krenula? Ne. Bilo koji sport? Ne. Pa tu i tamo, kako kad? Naša lokalna ekipa? Ne. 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 Slabo. Naša lokalna? Slabo. Ne pratim uopšte, bukvalno. Pratim Slobodu fudbala najviše. Pratim i košarke, ali najviše fudbala. Pa što se tiče fudbala, drago mi je što je se fudbal konačno vratio u Užice. Dosta ljudi je bilo na utakmici, čuo sam preko 3000 ljudi. Drago mi je što su imali prvu pobedu, a košarku slabije pratim. Pa igramo jedinstvo, ali i podjednako pratim i Slobodu, jer sad igraju tu jednu izuzetnu ligu i lepo je pogledati. Pa ne pratim nikoga specijalno. Pratim ono na televiziji što daju. Jel pratite naše lokalne klubove? Ne. Ne? Ne. Nemamo mi toga neke zvezde da mene zainteresuje, jer ja sam u svoje vreme bio sportaš, bacaš kladiva i ja sve znam kako ti ide.